kakav je taj koji tebe mora da osvoji? I fizički karakter. Fizički, čak sam... Pažljivo slušajte sad. Ali meni se to stalno menja, znači ne znam, nešto mora da se poklopi, da kvrcne. Ali evo, ako bi mi neko rekao, aj ga napravi po želji, to bi bio neki momak tamnog tena s nekim tetovažicama, kovrđava kosa, onako malo, možda neki latino tip, ne znam. Ali ja tako uvek kažem šta mi se sviđa i onda mi se dopadne neko totalno drugačije od onoga što sam rekla što je klasično. Tipično žensko. Da. Tako da to je to. A kakav mora da bude karakter? Važno mi je da pre svega prihvati to što ja želim i to čime se ja bavim. Jer nekako dolazim u situacije da mnogi ljudi dozvole sebi da uđu u moj život, tj. Ja ih pustim, a onda sebi dozvole da remete to što ja sebi stvaram i pravim u životu i to uopšte ne volim i od toga se sklanjam. I tu si vrlo onako stroga, tu podvučeš. Naravno, znači važno mi je da prihvati sve što ja radim i da u svakoj situaciji bude tu uz mene i da jedno drugom budemo energije i podrška. A da li si ljubomorna? Kao svaka devojka je ljubomorna.